Čukarički rukavac, pa verovatno i tu da je bilo neko kontinuitete, verovatno bismo ga do sad za ove godine rešili. Ne znam da li znate, ali za one koji ne znaju, to je ono mesto kod Ade Cigalije, za Ado znate svi i oni koji ne žive u Beogradu, gde je decenijima ista priča, to jest, ja ne znam kako drugi reči da upotrebim. Dakle, leglo smrada, zaraze, mrtva riba, plutajuće smeće koje reka Topčiderka donela u Savu, izviruju za bodene šipke. Na kraju slika govori više od 1000 reči. Mi se samo pitamo zašto niko ne reši taj problem jednom zauvek. Iz grada poručuju krivi građani koji ispuštaju septičke jame. Ako ne nosite masku zbog korone, u okolini Čukaričkog rukavca to je neophodno zbog nesnosnog mirisa koji se širi nedeljama od Banovog brda do Ade Ciganlije. Decenijama ne reši problem za glavni grad, reka Topčiderka i njeno ušće u Savu. Mnogobrojne prijave, apeli građana i medija za sada su naterali inspekcije da uzorkuju zagađenu vodu, ali čišćenje još nije počelo. Građani očajni. Smeta danima, nam smeta već i niko ne radi ništa povodom toga. Ja i živim na Adi Cigali i stvarno je problematično. Svuda smrdi, osjeća se, neverovatno je stvar. To guši nas. Ja ovde živim, ne možemo spavati. Osjeća se smrad malo. Kako trenirate kada ovo smrdi? Nikako, samo se nisam ispovraćao juče. Mislim, katastrofa je. Katastrofa je, majke mi, neponošljiv je smrad. Jedva izdržim, stavim masku i još nešto i inače obilazim tamo, pošto je preveliki smrad ovde. Imamo sreću što veslamo na jezeru, inače ovi koji veslaju ovde na Savi i u Rukavcu, to je strašno. Kako građani, tako i pokret Ne davimo Beograd pita nadležne do kada će nas daviti smrad Čukaričkog rukavca. Mora se iskontrolisati šta je, ko zagađuje tu reku, na koje sve načine i zašto to ostalom završi u Savi. Beograd nema postrojenje za preradu otpadnih voda. To je jedan potpuno neverovatna činjenica da dvomilionski grad ispušta svo svoje đubre u reku. Baviti se posledicama zagađenja nikada nije ono što je održivo i ono što je isplativo za građane, zato što mi trpimo posledice po svoje zdravlje. To što se prednadležnost prebacuje sa jedne institucije na drugu instituciju, u stvari pokazatelj da se time niko ne bavi, da naša vlast bira da ignoriše taj problem. Sem jednokratnih akcija čišćenja smeća i mulja koje građane koštaju preko 100.000 evra, gradski oci za sada nemaju kec iz rukava, ne bili dugoročno rešili problem Čukaričkog rukavca. Đuro Svilar, Televizija Nova. I nastavljamo u istoj temi, praktično, u sličnoj temi. Da li je ugalj glavni uzrok zagađenja vazduha u Srbiji i ko proverava njegov kvalitet? Među nama danas o tome razgovaram sa Aleksandrom Jovovićem, profesorom na Mašinskom fakultetu, i Anđelkom Mihajlov, inženjerkom tehnologije i bivšom ministarkom za zaštitu životne sredine. Lepo je što ste među nama ovako na daljinu, ali sa verujem da ćemo uspeti da pomognemo građanima bar u nečemu, jel? Bar da otkrijemo neke detalje. Gospodine Jovoviću, moram prvo odmah da vas pitam, sigurna sam da je ponovo priča o tome da je ugalj loše kvaliteta koga mi sada koristimo i u termoelektranama, ali i u kućnim ložištima, zapravo mesto koje u ovom trenutku zagađuje najviše Beograd. Zato vas ja pitam odmah, kakav je ugalj, kakvog je kvaliteta ugalj, koga kontroliše i da li je sve ono što smo ovih dana slušali zapravo tačno? Da, dobro večer. Ugalj je loše kvaliteta, to nije sporno i ne krije ga, mislim, taj podatak ne krije niko. Pri čemu se razlikuje, naravno, sagorevanje uglja u termoenergetskim objektima i u domaćim ložištima ili malim postrojenjima. Veliki termoenergetski sistemi, znači EPS-ovi sistemi u okolini Beograda, to su TENT A i B, na sebi imaju određene sisteme za smanjenje emisije čestica, a sam proces sagorevanja je takav da je kvalitet dosta visok i prema tome emisije čađi su relativno niske, odnosno vrlo niske. Problem koji postoji sa termoenergetskim sistemom je u svakom slučaju nedostatak uređaja za smanjenje emisije sumpora. To ima trenutno samo termoelektrana u Kostolcu, a u izgradnji na TENT-u B i TENT-u A. Ono gde je problem i ono o čemu je govorio u stvari gospodin Vigor Majić pre neki dana, u stvari govorio je o tome pre skoro godinu dana, to je u stvari prodaja tog istog uglja građanima. To je problem. Problem je što taj sirovi lignit, koji nije prošao preradu u Vreocima, pa od njega postao, da kažem, sušena kolubara, takav loš, sa puno vlage, sa puno pepela, sa dosta zemlje u sebi, nekih 5%, 15% pepela, 50% vlage, takav završava u ložištima,
U tim ložištima on jako teško gori i emituje se velika količina čađi, koja jeste jedna od ključnih problema trenutno zagađenja gradova, pogotovo koji imaju takvu infrastrukturu kako imaju neki od gradova u sebi. Anđelka, molim vas, vi ste godinama bili i ministarka za zaštitu životne sredine i sećate se sigurno vremena kada je kolubarski ugalj, a ja dolazim iz tih krajeva, bio najkvalitetniji i prodavao se svi su stajali u red za taj ugalj i nije se prodavao samo u Srbiji. Evo sad vidim kako gospodin Jovović odmahuje glavom. Dakle, bar se tako pričalo, bar se pričalo o tom kvalitetu, o tom uglju kao veoma kvalitetnom. Ili je moguće bio najjeftiniji pa je ljudima bio i najdostupniji. Ali ja vas sada pitam, kakva je situacija? Šta se promenilo u tom uglju? Jer ta naša nalazišta zapravo više nemaju kvalitetan ugalj, jer se već odavno rabe ta nalazišta, ili je prosto problem u tim postrojenjima u koje se nije ulagalo? Ja nisam kompetentna da govorim o kvalitetu uglja, ali ono što je činjenica da tu postoji uvek jedan čitav lanac snabdevanja i da tu onaj ko kupuje proizvod, a ugalj je proizvod, mora znati šta kupuje. Dakle, tu negde bih rekla da mi zaista u praksi nismo uspostavili jedan sistem, odgovorni sistem prema životnoj sredini i prema nekom, da kažem, zelenom razvoju. Dakle, mi i dalje negde kupujemo ono što nema tačnu deklaraciju kvaliteta i prosto čini se da su najjeftinija varijanta da je negde i dalje priča. Dakle, kao da se nismo sistemski odmakli od toga da je danas u praksi nova ekonomija, zelena ekonomija, da nema razvoja bez sistema zaštite životne sredine. I tu hoću da kažem prosto da u tome negde svi učestvujemo i da nekako prosto ne mogu da zamislim pojedinačnog građanina koji kupuje nešto za što misli da je ugalj, a da ne zna šta je kupio. E sad, zato ću pitati gospodina Jovovića, samo mi recite, kako se onda sprovodi ta kontrola? Evo sad kaže i Anđelka, ne može da zamisli ni jednog građanina koji kupuje ugalj, a ne zna šta kupuje. Kada je poslednji put, čuli smo i Vigora Majića da je to vrlo jednostavno, da inspekcija može da izađe na teren, da proveri taj ugalj, jer to stoji u propisima, i da onda mi znamo i da građani znaju zapravo šta koriste. Jel vi imate neka saznanja u tome? Ne, u smislu, nisam baš najbolje šta je u stvari pitanje. Ko kontroliše? Pa tržišna inspekcija kontroliše sva stovarišta. Znači, odete na gore na ona stovarišta gde se prodaje drvo, ugalj i ostalo, ne znam, gde već ima na kraju Voždovca, i ustanovite koji ugalj koji prodaje firma, da li je on prema nekoj specifikaciji, da li je taj ugalj dozvoljen za prodaju ili nije, odnosno da li je taj materijal dozvoljen za prodaju ili nije. Ne govorimo o uglju, nego bilo kom materijal, ja mogu da donesem gomilu nečega i da proglasim to nekakvim materijalom za sagorevanje, što ne znači da je to dozvoljeno da se spaljuje. Znači, postoji tržišna inspekcija, a naravno u ovom delu životne sredine postoji i inspekcija životne sredine, ali ona ne kontroliše građane u smislu loženja. S druge strane, tržišna inspekcija kontroliše i proizvode, kao što su isto je Anđelka malo prepomenula, a to su proizvodi u kojima vi ložite sad taj isti ugalj. Znači, peći. Da li su peći urađene, uvezene, proizvedene, bilo šta već, po standardima koji su takvi da mogu da budu stavljeni na tržište u Republici Srbiji. Ako nisu, takođe, takve uređaje treba zabraniti, odnosno ne dozvoliti njegovu dalju prodaju. Anđelka, ali ako to nije Ministarstvo za zaštitu životne sredine, ako to nisu inspektori Ministarstva za zaštitu životne sredine, pa ko je onda? Ko je onda taj koji treba da zna šta mi to ložimo, u čemu mi to ložimo i šta to odlazi u taj vazduh i svi zajedno dišemo? Opet ću se vratiti na nešto što sam rekla. Nismo uspostavili sistem zaštite i unapređenja životne sredine. Izvinite, ali to znači da nema niko ko to kontroliše?
neću kažem da nema nikoga, nego nije urađen ceo sistem da posmatrate vazduh, vodu, zemljište, zaštitu prirode, da sve zajedno celovito posmatrate. I sada će negde da u jednom trenutku se pojavi zagađenje vazduha, u drugom trenutku će se pojaviti zagađenje voda, kao što ste imali malo pre u prilogu, pa to ćemo da saniramo, pa će onda negde da neke ptice se pojave mrtve zbog nečega. Dakle, nemamo celokupan sistem kao što danas funkcioniše u svetu. I danas u svetu, dakle u razvijenim zemljama, a neću da samo pomenem da je Srbija toliko međunarodnih konvencija ratifikovala, dakle obavezala se da će da ih sprovodi, da bi to trebalo da je u praksi i kod nas. Posmatra se sve, dakle ne može se negde neko da bude sakriven u tom lancu. Da. Dakle, kada vi negde nešto kupujete, vi negde na kraju dođe do emisija vazduh, voda, zemljište, negde se nešto meri, ali ono što se ne meri, postoje jednačine bilansne gde se ustanovi šta se negde ispustilo u tom lancu i to je nešto što bi trebalo i kod nas da funkcioniše. Kod nas je potpuno negde životna sredina se smatra i dalje da nije jedan od prioriteta i prosto svojim intervencijama iz sektora životne sredine ne može da uđe u sve sektore koji su pravi zagađivači. Jasno. Gospodine Jovoviću, sad i vas da pitam. Ovako kad slušamo, to je kao da neko neće. Da li smo mi to nesposobni ili je to stvarno tako dobar biznis o kome između ostalog nagoveštavao to pre godinu dana, evo sad se ponovo aktualizovalo i Vigor Majić. Da li je to stvarno lanac gde se može dobro zaraditi? I odmah da vas pitam, da li taj, što jeste svetska priča, ali samo za one siromašne zemlje, da mi uvozimo šta god, da tako kako kupujemo nikakav ugalj, da tako kupujemo i nikakvu tehnologiju, kad je reč o stranim investitorima koji dolaze i zainteresovani su za naše rude, za naš ugalj, za sve ono za što su zainteresovani poslednjih godina? Prvo, nisam baš siguran da mi nismo sposobni. Ljudi koji su bili sposobni da izgrade ovakve termoelektrane, ovakve rafinerije, petrohemije, puteve, železnice i tako dalje, pa čak i pre 30 godina, 40, sposobni su danas da upravljaju takvim. Samo je pitanje da li je sistem došao da bude takav da mi više nemamo volju i nemamo, kako kažem, odgovornost prema sebi, prema društvu i pritom zakonske jasno ispoštovane norme koje moramo da poštujemo. Znači, prosto vraćamo se na ono što stalno vrtimo kruga, to je da ne postoji nekakva politička volja sa jedne strane da se propisi sprovedu. Ovim ugljevima, gorivima, nadležno je jedno ministarstvo, na primjer ministarstvo energetike, ono je propisalo kakva goriva treba da budu, znači postoji pravilnik o kvalitetu tečnih goriva, gde vam je vrlo jasno, ne možete prodati vodu, a da je nazovete benzinom. Prema tome, postoji tržišna inspekcija, postoji carina, postoji mnogo toga, samo je pitanje, znači, da li biznis kao takav, ovog puta u stvari kriminal kao takav, prolazi tamo gde ne bi smeo. S druge strane, mi, razmišljam, nije uvek u pitanju samo ni politička volja, iako je ovde dosta prisutna, ovde su interesi pojedinaca. Znači, vi imate slučaj da su mnoge stvari zabašurene ili nisu mnogi zakoni sprovedeni zbog samovolje pojedinaca koje su pretvorene u brigu o zemlji. Zakon o klimatskim promenama, strategija borbe protiv klimatskih promena i tako dalje, nisu prošle, pitanje je da li su nisu prošle samo iz političkih razloga, nisu prolazile ni zbog interesa nekih ljudi koji sede u ministarstvu i prosto su zamislili u nekim ministarstvima da su oni ti koji brane interes svoje zemlje i tako dalje, ne shvatajući u stvari, ne videći u stvari šta se zaista dešava. Što se tiče stranih investitora, tu vam je uvek šaroliko. Znači, zavisno se šta nudite, odnosno šta želite da budete. Ako želite da budete industrijska zemlja, pojavit će se oni koji se bave velikim industrijskim sistemima. U njima, među njima, postoje vrhunska industrijska postrojenja, vrhunske multikompanije i postoje oni koji su veliki, ali još nisu došli na tehnološki nivo kvaliteta kakav bi trebao da bude. Ali, ako se poštuju propisi koji su počeli da se donose u Srbiji 90-ih, ministarstvo životne sredine je formirano 89. 2000. godine je bila samo možda renesansa
tog ministarstva. I do perioda, u dužem vremenskom periodu posle toga, učinilo se puno toga da se sprovedu, da se uvedu propisi koji važe i u ovim zemljama koje gledamo oko sebe, Austrija, Nemačka, tako dalje i tako dalje. Prema tome, ako sprovodimo propise koji su doneti, pa čak i ako neki fale, mislim da nećemo imati problema sa zagađenjem preko onoga što je prihvatljivo za svakoga pa i za svaku zemlju. Anđelka, ovde ćemo završiti. Dragana Đorđević iz Instituta za hemiju, pretpostavljam da ste to videli, tehnologiju i meteorologiju, nedavno je predočila da država dozvolila stranim investitorima, na primjer u pojedinim cementarama ili domaćim investitorima u pojedinim ciglanama, da u proizvodnji umesto prirodnog gasa spaljuju otpadne gume, otpadnu plastiku, otpadna toksička ulja i tako zagađuju vazduh. Ja sam moram da vas pitam, je li to uopšte moguće, pod jedan, a da niko ne zna, a pod dva, kolika bi morala biti kazna kada bi se, recimo, otkrilo da bilo ko, pa i strani investitor, sve ovo čini? Pa reći ću vam, sad ću nastaviti ono gde je kolega Jovović rekao, poštovanje zakona to ne bi dozvolilo. Ali nije tehnološki, da kažem, neopravdano da neke tokove otpada, specijalne tokove otpada koje imaju visoku kalorimetarsku moć upotrebljavate u određenom procentu kao govorivo u cementarama i to, da kažem, radi se svuda u svetu. Ako je sve urađeno po zakonu, onda to ne bi trebalo da doprinosi zagađenjima. Ako je i tu bilo propusta, onda govorimo o nečem drugom. Jasno. Gospodine Jovoviću, vidim da ste vi odmahivali glavom, izgleda da znate odgovor na ovo pitanje. Da, zato što to apsolutno nije tačno. Znači, cementna industrija prvo već dugi niz godina, više od 20 godina ne koristi gas. Gas je postao prosto skup. Cena energenta u cementnoj industriji je više od 50% i prosto sve cementare ili najveći deo cementara u svetu koristi uglavnom ugljeve ili neka druga goriva. Međutim, u najrazvijenim zemljama, u Nemačkoj, Austriji i tako dalje, postoje cementare koje koriste 100% otpad kao gorivo. Znači, otpad, različite tokove otpada o kojima je i Anđelka govorila, znači gume, ulja, otpadna ulja, posebno energente stvorene iz goriva, takozvani SRF, zato što nije sporno da vi nešto koristite, to propisuju čak i evropske direktive, ideja je da iskoristite otpad, ako ne reciklažom, onda bar kao energent. Nego je poenta da vam ta postrojenja rade onako kako je definisano zakonom, da ispuštaju u atmosferu vode, zemljište, isto ono što je malo pre Anđelka rekla, onako kako je propisano zakonom, to neko ozbiljno kontroliše i ne dozvoli da bude drugačiji. Koliko to, ali sad ću da vam kažem, koliko to košta, samo mi recite, znate, to je pitanje koje se ovde stalno postavlja. Nebitno je to, znači ako govorimo o privatnim kompanijama, nebitno je da li su strane ili domaće, to je sve potpuno isto, onda je to njihova obaveza, ako ne vide tu svoje interese, slobodno mogu da odu bilo gde drugo gde će ih naći. Ako je u pitanju država, država jeste spora i naravno gleda da tu ne troši mnogo, ako je moguće, to se najbolje vidi na energetskom sistemu, prosto to su žive pare, ovaj deo koji se odnosi na zdravlje je razmazan u budžetu, malo se slabije vidi, ali vidite da i tu se nešto dešava. Znači, ako želite da sprovedete industrijska postrojenja u Srbiji, uglavnom rade onako kako treba, a ona koja nam se stalno pojavljaju kao problem, videli ste problem malo Železara, malo Bor, videli ste na kraju da se to zagađenje ne može sakriti i čak i ti investitori koji nam nisu možda bili, možda nisu najbolji na svetu, ali su takvi kakvi su, i oni polako počinju da se uvode u red, odnosno i oni će izgraditi postrojenja kakva su po našim i evropskim zakonima. Hvala vam lepo. Vidim, Anđelka, samo jednu rečenicu. Kažete rečenicu. Koristim priliku da kažem da ne mogu da propustim priliku, a kažem koliko je životna sredina važna da se uzima u obzir u svim projekcijama ekonomskog razvoja i da, na primer, kad kupujemo knjigu, mi ne uzimamo po ceni 300 grama papira, nego uzimamo po ceni šta je unutra. Dakle, kvalitet života je bez kvaliteta životne sredine vrlo problematičan. Hvala vam najljepše što ste bili među nama. Posle reklama u goste nam dolazi Ana Franić.